Postoji jedna takmičarka realitija za koju su... Mnogi su je napadali da kopira jednu drugu takmičarku realitija. Ovo, bilo je mnogih. Da, ali nju, znaš, to je bilo malo upečatljivije, ipak su njih dvije... Po čemu kopira, dosta. Misliš? Pa styling, ovo, ono, ali najviše je tu bilo oko stylinge, da. E, došlo je vrijeme... Da neko nju kopira. Kopira nju. Ajde da vidimo tu prvu prvu fotografiju. Mi znamo čemu se radi, ali ako neko nije ispratio, da čisto i ljudi vide. I da, da, da. Sa leve strane Dalila u zlatnoj haljini, sa desne strane Maja u zlatnoj haljini. Znamo ko je prvi nosio, ali da vidimo dobro, mislim, da li imamo... je to ta haljina. Probat ćemo možda čak i večeras da saznamo. Da, a ovaj, da li je to ta haljina ili da li je, znaš, kako u stvari misliš da je ista haljina? Da je kao Maja ostavila Dalili? Da. Ili je Maja ostavila cara? Maja ostavila, zaboravila da je spakuje, Dalila setila da je Maja nosila i Dalila obukla. Ajde vidimo i sljedeću fotografiju. Ako nije. Aha, ovo je Tara. Da, ali ta ista haljina, brate. Ista. To je ono što mene buni, znači ne mogu da skontam šta se dešava. Stani, je li to ista haljina ili sve imaju istu haljinu? Pa sad sam se i ja zbunila. Nemoguće da sve, a možda imaju. Ajde vidimo još jednu fotografiju, sljedeću. Ako može još jedna fotografija. Još ima. Ima, mislim, ja ne mogu... A šta, nemoj, molim te, šta je sad ovo? A to je ta, jel, haljina? Ja mislim da jes, meni liči. I ako ih je bilo još, mi se izvinjavam, ovo je nešto što... Mislim, i ti si ove slike dosta ispratila, uhvatila, nismo, i ja sam, znaš, ali nismo uspjeli da uhvatimo sve, vjerovatno. Pa nismo, da. Znaš, vjerovatno je još neko ili bio u ovoj haljini ili ima isto ovakvu haljinu. Šaljite nam šta mislite, da li neko ima isto ovakvu haljinu, čija je zapravo haljina ili da li... Ono, da li kako god. Šta da se ono... Kako god, kažite nam vaše mišljenje, ko je prvi obukao, ko je koga iskopirao i čije... Koja da. Haljina. Zola i Deniz su bili aktivni juče, prekjuče u stvari, juče smo to gledali eksklusivno. Da. Na RTV-u imali ste priliku da vidite kako, to jest kako to Deniz radi, ali evo kako je to Zola opisao. Ajde vidite. Ajde Zola. A vi shvatite kako Deniz udara jezikom ko da je kasko osigurana. Ali Mihića sramota šta Zola priča. Ljudi... Dođi mi da napustim emisiju. Da, mislim, Deniz ih i nije baš nešto posebno pohvalila, tako da moglo bi obojicu biti sramota, ali Zolu ne. Jer Zola je takav kakav jeste. Došao je do tih 100% i sa tih 100% Deniz ga je ono, iscijedila na 0%. Ali kako je došlo do toga da uopšte Deniz bude sa Zolom? Ili Nevena, ili bilo koja, to jest Miljana, to sve mora preko nekih, znaš, njegovih onako sposobnosti. Mora prvo da ih šarmira. Ne mogu ono odmah znati kakav je on u krevetu, kakav je ovak, kakav je kao čovjek. Izvini, moram da te prekinem. Moram da kažem da dok ne uđu gosti, jel ti vidiš kako su oni slatki? Oni će se smuvati toga, šta... sa ja bojim, zato jel ti ja... Jel ti vidiš šta oni radi iza kamere, kako su oni grle i... Ja ubrzavam da bi što prije njih uveli, vidiš? I sad mi nećemo da imamo dokaz, zato što mi pričamo ovdje i nećemo imati dokaz. Ajde, pomoćem vam taj naš gost koji će ući večeras, jedan od većih šmekera, makar po svemu onome što je uradio što se tiče zadruge, ali još jedan od većih šmekera je i ovaj dečko koji ćete uskoro da vidite i da vidite samo kako on muva. Znao sam da postoji anđel, majke, ali da postoji anđel bez kriva, nisam vjerovao dok tebe nisam upoznao. Realno bili pala na ovo, ti kaže, znao sam da postoje anđeli, ali da postoje anđeli da skrila, nisam... On je kralj, majke mi, kaže, dok nisam tebe upoznao. Da. E, ovo nije Zola 69%, ovo je Zola 94%. Da, ali ovo je Zola koji bih htio 69%. Mislim, otprilike tako izgleda. Šta gledamo sljedećem? Sljedeći gledamo himnu. Ajde, počnemo što prije sa emisijom, da odgledamo himnu i da uskoro uvedemo naše goste. Evo, sad vam javno kažem u emisiji, jebem vam mate. Hvala ti, Miljo. Dobro večer još jednom svima. Predstavićemo par naslova. Kao što sam rekao, bilo je uzbudljivo dosta. Juče par naslova ćemo prelistati, onda uvodimo naše goste. Oni pričaju o svemu ovome što vidimo u naslovima, ali i svemu ostalom što se desilo u zadruzi. Prvi naslov glasi ovako.
uvela sankcije. Viktorija je odlučila da iz korena promeni vezu sa Markom, pa stavila tačku na vrele akcije. Je li ovo moguće? Je li ovo samo stavljena tačka na prvom naslovu, a poslednji je kao Viki Marko vrela akcija? E, pa nisu juče. Mislim, možda jesu, stani. Nisam vidio juče da su imali. Možda su u ranim jutarnim časovima, što bi rekli naši drugari sa portala Pink RS, ali ako su u ranim jutarnim časovima, to ćemo vidjeti već sutra. Da. Tako da, što se tiče jučerašnjeg dana do ovog trenutka, nisu. Dobro. Ona je rekla nema više i koliko će to nema više eto, trajati. Eto, tamo da ispoštuju za drugare, pošto su se bunili u poslednje vreme kako im smeta to što oni imaju njih toliko dvoje, često. Ne, za drugari su se bunili što Marko i Viki imaju toliko često. Ali koji za drugari su bunili? Kad pored Marka i Viki preko puta imaju Tara i Ša, a preko drugog puta imaju Dalila i Car, a preko trećeg puta imaju svi. Pa ovi ostali koji nemaju, možda su ljubomor. Pa samo ljubomor. Ajmo dalje. Idemo. Sljedeći naslov glasi. Ja sam krivac, a ona je saučesnik. Gru je okrivio i Mimu za svoje zdravstvene tegobe. Ona pere ruke od svega. Pa mora zbog zdravstva da pere ruke. Pa da, mislim da. Sad je preporučuju da se peru ruke. I nadamo se da je prala ruke posle svega što su njih dvoje imali. Jer glupo bi bilo da nije, mislim, stvarno ono. Znaš, jesu se bunili njih dvoje ili su oni i to nekako neprimjetno odradili? Pa oni ako su se bunili, to niko nije primetio. Ne, nego mislim, da li se ko bunio na njih? A, pa... Opet niko nije možda primetio. Da, opet niko nije primetio. Ajmo i dalje. Nisu se pokazali. Denisa otkrila da nije doživjela orgazam ni sa Mihićem, ni sa Zolom. A evo ko je bolji u krevetu. Šta misliš za koga je rekla da je bolji? Jo, nisam. Šta misliš? Pa, ali nije imala sa Zolom nešto više od onog što smo videli, je li tako? Dobro, ali ocijenila je jednom da je bolji. Prvo nije htjela, pa jeste. Dobro. Ali rekla je da će provjeriti sa Zolom do kraja, tako da... Reći će nam. Deniz je bar iskrena. Da, vidjet ćemo kad tad šta će Boga se sve izdešati. Boga mi, Deniz ispade iskrenije od njih. Idemo dalje. Idemo dalje. Ti hvataš na patetiku, ne ja. Ša progovorio o svojim suzama, pa prebacio Tari, Vuka, Moba, Mateju i Anđela. Za drugari šokirani ovim odnosom, ne razumeju zašto su zajedno. Vidi, nije ne morao... razumeju oni, ne razumeju za drugari, ne razumemo ni mi, da. Ako vam je lakše. A i realno nije morao da ih ono prebaca, Tara bi to sama završila. Znaš, jer on prebacio kao Mateju, Vuka, Moba i Anđela, ona je već kao... Prebacila. Sebi njih prebacila, ono... I zašto da ne? U suštini... Nabacila, ona je sebi nabacila. Tara i Ša su zajedno i nisu zajedno i pričaju sve i svašta jedno o drugom, a opet su zajedno, mada i nisu zajedno. Ako je iko shvatio kakav je njihov odnos trenutno i... Njihov odnos je bukvalno Tara, Ša, Ša, Tara, Ša, Tara, Tara, Ša, Ša. Znaš ono, kako se zbunimo kad izgovorimo njih, kako sam ja pre neki kvršte. Zna, ali ja ću ponoviti. Ajde u neku ruku da shvatimo Taru. Jer ona je rekla, ja sam čisto ne osjećao ništa prema njemu, pa je kao nešto... Ja shvatam i njega. Kako? Zato što čovek kad je zaljubljen nije sav svoj. Znam, brate, ali... Ona ako već zna da ne osjeća ništa, odvoji se, devojko. Nemoj da mu daješ lažnu nadu. On nije u stanju da razmišlja svojom glavom jer je zaljubljen. Ajde vidimo još jedan naslov za večeras. Izgoreo. Mensur misli da se zaletao i da nema prolaza ni kod jedne devojke u kući. Bilo je zaista pokušaja, sad jesu li zvanično pokušaja od strane njega, mada je izgledalo tako, sjetimo se i to sa Anom, pa ovo kada je spomenuo Anđelu, skoro da mu je ona kao djevojka sa kojom bi možda bio, ali ipak neće jer tu je Mate, a ovo ono. Ali ništa nije bilo osim sa Milicom, makar ove sezone. Nije. Ali ni ne deluje mi on kao neko ko će da ide od jedne do druge. On možda tako sad nešto da priča, ali on i kad je sa Minom bio, bio je sa Minom. Nije tu sad bilo nekog... Da, ali sa Minom nikada nije imao raskid, pogotovo raskid koji ovoliko traje. Jel nisu imali? Pa jesu, ali to je raskid uveče, posle 5 minuta su zajedno... Pa dobro, vidjet ćemo, ima još do kraja. Vreme je najbolje pokazatelj svega. O da, a vreme je da mi pogledamo i poslednji naslov za večeras. Za večeras. Opšta pometnja. Ša pokušao da nađe opravdanje za dolazak Maje Marinković u njegov stan, pa ušao u novi obračun sa Anđelom zbog Tare. O da, i to se sve desilo juče. Nemaš tamo ono, Tara ne prebaci, a opet, koji je povod? Da. Ako nismo zajedno, i ako nismo bili zajedno u tom trenutku, koga je briga? Ali možemo da saznamo. Da, možemo da saznamo i saznaćemo upravo večeras, lično, od Maje Marinković, da li je išla i da li je bila u stan od Ša i šta je radila. Čije je zlatna haljina?
ko je kome uzeo haljinu, kako je bilo... neću ništa da pričam. Ajde, dobro, sad ćemo, mjesto, da, ćemo da ih sad ćemo sve od nje. Međutim, ona večeras, kao što ste čuli, nije došla sama. Sa njom je i on, a o kome se radi, saznaćete kroz jedan mali spot koji smo snimili upravo u ovom studiju za upravo jednu emisiju, spot, pjesmu i sve ostalo.